Pozdrav Sale za tebe i za Miroljuba. Drago mi je do neba da ste pokrenuli da ste krenuli opet da snimate. Bog vas blagoslovio. Hvala i ti da si mi živi i zdrav. Ima malo više kilograma. Da li Miroljub osim fizičke aktivnosti može da preporuči neku biljku koja uz to utiče na brže skidanje kilograma? Živi bili. Vidi, prijatelju, 3 su ključne stvari da skineš više kilograma. Prvo, da pređeš na biljnu hranu, znači 100% biljna hrana, što više sveže i sirova. Druga stvar, da izbaciš večeru, znači nema da se večera. Popi malo vode i idi ranije da spavaš. I treća stvar, da se šetaš. Ako možeš najmanje 7 km dnevno, to ti kao krug oko Ade. Evo ti, ove 3 stvari da ima kile da se tope ovako. Znači imaš doručak, imaš ručak. Što više sveže i sirovo, večera nema. Prvi dan će da ti bude vatra, jesi navikao da krkaš za večeru, preživećeš, moli se Bogu, pi vodu, ako baš ne možeš se suzdržiš, pojedi jednu jabuku za večeru i tačka. Šetaš svaki dan, biljna hrana, izbacuješ večeru i samo vidiš kako se kilogrami tope. Eto, to ti je jednostavan recept. Izbacuješ rafinisane proizvode, znači nema čokolade, keksevi, sokovi, to nije biljna hrana. 100% organsko, to mačko rep. Podrazumeva se izbaciš kafu, alkohol, gazirana pića, takozvane energetske napitke i ostalo. I najvažnija stvar, da gledaš Pragmatikos i doktora Stanković. Najvažnija sporedna stvar na svetu, znači nije fudbal, nego doktor Stanković i emisija Pragmatikos.